Dobroveče. Mnogo toga se desilo u nedelji koja ostaje za nama. Brojevi inficiranih koronavirusom padaju iz dana u dan, ali rastu tenzije. Prošlog vikenda smo imali blokade puteva u više gradova u Srbiji. Najstrašnije bilo je u Šapcu. Barikade, bager, prebijanje čoveka na bageru i grupa momaka sa čekićima i motkama. Kako je sve izgledalo u jednom trenutku, dobro se i završilo, ali samo do ovog vikenda. Za subotu su najavljeni novi protesti. Ostaje da vidimo da li smo najgore videli ili nam tek predstoji. Vlada Srbije mislila na sve nas, pa je upravo zato odlučila da nema poskupljenja ulja, brašna i ostalih osnovnih životnih namirnica. Čudi samo što se upravo takva odluka donosi onda kada prema rečima ljudi iz te vlade imamo sve bolji i bolji životni standard. Vladajuća Srpska napredna stranka odložila izbore za predsjednika stranke do aprila, a gotovo da su svi u areni odložili sa strane epidemiološke maske i to samo dva dana pre nego što je novi soj koronavirusa, nazvan Omikron, stigao u Švajcarsku i Austriju. Posle skoro dve decenije vođenja Nemačke u političku penziju otišla je Angela Merkel, na čije mesto je stigao Olaf Scholz. U penziju odlazi i nekadašnji kancelar Austrije, Sebastian Kurz. Za kraj ponovo je doneta presuda u postupku za ubistvo Slavka Ćuruvije. Četvorica optuženih za ubistvo proglašeni su krivima. Radomir Marković i Milan Radonjić osuđeni su na po 30 godina zatvora, Ratko Romić i Miroslav Kurak na po 20 godina zatvora. Ostaje da se vidi da li će ova presuda postati konačna. Gledate direktno sa Minjom Miletić. Mnogo tema imam za moju večerašnju gošću, zato odmah idemo na razgovor. U studiju Euronewsa je Ana Brnabić, predsednica Vlade Srbije. Dobroveče. Dobroveče. Hvala vam što govorite za Euronews. Gospođo Brnabić, dakle, imala sam dilemu sa kojom temom da otvorimo ovaj razgovor. Vidim, dobro ste se pripremili. Dakle, da li zakon o eksproprijaciji, da li zakon o referendumu, da li o protestima, dakle, nadam se da ćemo sve te teme proći, ali hajde da krenemo od onoga što mislim da je takođe važno za građane, a to je odluka vlade da cene, dakle, osnovnih životnih namirnica zamrzne. Pa hajde mi recite, dakle, zašto je vlada donela tu odluku? Dobroveče i hvala vam na pozivu. Dakle, da, prilično sam se, čini mi se, dobro spremila da pokušam još jednom da iskoristim priliku da objasnim građanima sve što se dešava, pre svega u vezi sa projektom Rio Tinta, a onda naravno i sa protestima i svemu ostalom. Što se tiče zamrzavanja cena, odnosno ograničavanja, stavljanja maksimuma na cene osnovnih životnih namirnica, mi smo to uradili zato što je u ovom trenutku postoji ogromna nestabilnost, velika nepredvidljivost koja je prouzrokovana pre svega neverovatnim rastom cena električne energije svuda u svetu, svakako u Evropi, i neverovatnim rastom cena gasa koji smo mi, zahvaljujući dobrom sastanku između predsednika Vučića i predsednika Putina, izbegli smo taj problem. Svakako u ovim najgorim zimskim mesecima imamo onu cenu koju smo imali i ranije, uz mogućnost da možemo da povučemo veće količine gasa. Ali ono što je važno je da nismo mogli da dopustimo da se sve te nestabilnosti i nepredvidljivosti obiju o glavu ili preko leđa onih građana koji imaju najniži životni standard. Dakle, onima sa najmanjim platama ili penzijama. Ali ako smo država koja ima najveći kumulativni rast u Evropi, dakle za 2020. u 2021. niska stopa inflacije, dakle, vlada se odlučuje na ovakav potez. Tako je. Znate kako, mi imamo svakako najveću kumulativnu stopu rasta za 2020. u 2021. i ja sam prilično sigurna da ćemo imati kumulativno 2020. 2021. 2022. Dakle, najteže godine u smislu ekonomske krize prouzrokovane ovom pandemijom. To ne znači da smo mi bogati i ne znači da svi u Srbiji dobro žive. Žive mnogo bolje nego što su nekada živeli. Mi i dalje imamo minimalnu platu koja je sad od 1. januara preko 35.000, ali 35.022 dinara. To je 300 evra. To je mnogo bolje nego kada je minimalna plata bila 150 evra ili 170 evra 2012. godine. Međuvremeno su porasle i cene, dakle, da ne pričamo o potrošačkoj korpi. Ne, toliko ni približno. Ni približno. Ni približno. Inflacija je bila stabilna, bila je niska.
Minimalna cena rada, odnosno minimalna plata je posebno dramatično rasla zato što je vlada preuzimala na sebe veliki deo tog troška da bi olakšala i poslodavcima, a da bi povećala životni standard tim ljudima. Ali 300 evra, i mi to znamo i svaki put kažemo, nije plata sa kojom ljudi mogu da žive dobro. Mi smo sada na nekih 90% pokrivenosti minimalne potrošačke korpe, ali zbog tih ljudi moramo da obezbedimo da dok nemamo stabilnost na tržištu, oni ne trpe. I mi ćemo onda intervenisati... Dobro, ko će da nadoknadi proizvođačima ovu razliku? Evo, dve stvari koje smo mi uradili. Dakle, kod nas su prilično stabilne cene električne energije i one koje su porasle, su porasle mnogo manje nego što su porasle njihovim konkurentima u Evropi ili posebno u Evropskoj uniji. Druga stvar, cene gasa kod nas stabilne i najniže u Evropi. Tako da u tom smislu smo mi njima i dalje čuvamo konkurentnost, tako da mogu jedan deo ove krize da preuzmu na sebe. I treća stvar, ukoliko bude bilo potrebe, mi ćemo intervenisati preko robnih rezervi, tako da i njima olakšamo da podnesu taj teret. I to je to. Dakle, mi nećemo intervenisati preko bilo kakve potrebe na slobodnom tržištu, ali želimo da sačuvamo stabilnost za one koji su ekonomski najugroženiji. Ti ljudi danas mnogo bolje žive nego što su živjeli 2010. ili 2012. Ali oni i dalje ne žive dobro. Samo se vidi trend jasnog i kontinuiranog rasta i prilično dinamičnog i plata i penzija. Nažalost, mi smo krenuli iz minusa. Ovo što smo uradili, uradili smo, čini mi se, preko svakog očekivanja i Međunarodnog monetarnog fonda, Svetske banke, Evropske komisije itd. itd. Ali mi i dalje imamo siromašne ljude o kojima moramo da brinemo. Imamo i tekako. Dakle, ali da izbori nisu tako blizu, bi vlada zamrzavala te cene. Apsolutno, apsolutno, zato što je to odgovorna stvar koju možemo da radimo. Znate kako, evo sad ću da vam kažem najbolji razlog koji dokazuje najbolju stvar koju dokazuje ovu moju tvrdnju, a to je, mi smo bili izuzetno, iako je sledeća godina izborna godina, mi smo bili izuzetno konzervativni sa podizanjem i plata i penzija. To je čak ovaj put rekao i Fiskalni savet koji je konzervativni, koji nas je uvek kritikovao da idemo sa nešto većim rastom plata i penzija. Sad su i oni rekli, ovo je konzervativno, ovo može da se izdrži bez ikakvog rizika po sveukupnu fiskalnu monetarnu stabilnost. Dakle, da smo želeli nešto da dobijemo zbog izbora, pa mi bi išli u mnogo jači rast plata nego što je u proseku 7,3% i mnogo jači rast penzija nego što je u proseku 5,5%. Ali nismo, zato što smo odgovorni. Ovo bi svakako uradili, zato što je to naša dužnost. Dužnost je da brinemo o tim ljudima, a svakako ćemo pomoći i privredu. U redu. Da li ćete sada izgubiti možda nešto i kako će to uticati na ovo o čemu sada hoću da pričam, to je zakon o eksproprijaciji. Dakle, cene su zamrznute na 60 dana. Koliko će biti zamrznut zakon o eksproprijaciji koji se nalazi u kabinetu predsednika Vučića? Pa to sada zavisi samo isključivo od predsednika Vučića. Ja mogu da pričam naravno kao predsednica vlade koja je usvojila predlog tog zakona i uputila ga u Skupštinu. Ja stojim iza predloga tog zakona. Ja mislim da je on izuzetno važan. Ja mislim da je on... To znači šta? Dakle, da li biste vi savjetovali predsedniku da potpiše taj zakon? Ja apsolutno bih. Dobro, zbog čega? Dakle, hajde da vidimo... Ipak sam ja, moja vlada usvojila predlog tog zakona, uputila ga u Skupštinu i branila ga u Skupštini. To je ministar Mali. Zašto su ušle u izmene tog zakona? Dakle, zbog čega na taj način, zašto bez javne rasprave? Prvo, nije tačno da je bez javne rasprave, bilo je javnog uvida. Očekajte, javna rasprava i javni uvid nije isto. Pa, ali ste mogli da imali ste vreme i bili ste pozvani i svi su bili pozvani da dostave svoje komentare. I mi smo dobili brojne komentare. Neke smo prihvatili, neke smo odbacili. Jedina razlika je bila da li pozovete ljude na sastanak ili kažete evo vam ga predlog zakona, nacrt zakona na sajtu, pogledajte, dostavite nam komentare. Dakle, pa dakle, jeste razlika, možda da je bilo da ste pozvali te ljude, možda mi ne bi sada pričali o tom. Postoji razlika, ali je svakako postojao javni uvid. I ko je bio zainteresovan, mogao je da dostavi komentare, kao što su mnogi i dostavljali komentare. Ali, gospođo Brnabić, dakle, kada se stvari rade na taj način, onda se obično misli da postoji neki gorući problem. Predsednik Vučić je rekao da to nema veze sa Rio Tintom. Sa čim ima veze?
ima veze sa našim infrastrukturnim projektima. Sa projektima koji kasne između godinu i godinu i po dana, ponekad i dve godine, zato što mi ne možemo da rešimo neke imovinsko-pravne probleme, a ti projekti jesu par excellence od javnog značaja, kao što je recimo sektor B, obilaznica oko Beograda, koja u ovom trenutku kasni godinu i po dana zbog nerešenih problema, imovinsko-pravnih problema, nelegalnih objekata koji rešavamo i većinu smo rešili, ali isto tako recimo i autoput do Požege koji bi svakako bio završen do Svetog Nikole da smo imali ovakav zakon. I još jednom da kažem za sve one koji pričaju da je taj zakon zbog Rio Tinta i koji takođe pričaju da je zakon donet na taj način da vi sada možete da uzmete bilo čiji stan ili bilo čiju zemlju. To su laži. Dakle, ali to su laži i ti ljudi takođe to znaju. Dakle, ali razumete da postoje zabrinutost zbog ovog zakona. Nacionalni konvent u Evropskoj uniji tvrdi da ovaj zakon udar na privatnu imovinu. Advokatska komora Srbije takođe iznala svoje zamerke, pa je rekla da objekte koji su izgrađeni nelegalno, da će se oni ceniti po građevinskoj ceni nekretnine, ne po tržišnoj ceni nekretnine. Fenomenalno, i to mi je isto jako zanimljivo. Dobro, dakle, kako taj neko može da kupi po tržišnoj ceni onda drugu kuću ili stan, ako je prodao, odnosno ako je dobio cenu po građevinskoj ceni, a ne po tržišnoj ceni. Hajmo sad ovako da kažemo upravo u tom slučaju ovaj predlog zakona, ili dalje je predlog dok ga praktično predsednik ne potpiše, je iskorak u odnosu na ono šta smo mi nekada imali. Ja to još ni od koga nisam čula. Dakle, pre ti titulari nelegalnih objekata nisu bili stranke u postupku i nisu mogli ni ostvariti neku naknadu. Sada mogu. Dakle, taj koji... Šta hoćete kažete ranije, to nije... Nisu mogli da ostvare naknadu. To je bila stvar dogovora. Mi smo uglavnom svima davali naknadu. Da ne bi imali problem sa ljudima, jer moramo ih negde iseliti. A to po tržišnoj ceni ste davali naknadu ili po građevinskoj? Po dogovoru. Po dogovoru. Pa kako se to pogodi? Ali ne od projekta do projekta. Kada imate na jednom projektu i ljude koji žive u jednom naselju nelegalnom, to su uglavnom nelegalna romska naselja, onda svima damo isto. Ali u ovom zakonu je to potpuno jasno. Kako se sada to ceni i da oni ljudi jesu titulari i dobijaju naknadu. Dakle, onaj ko se žali na taj deo zakona, potpuno nije u pravu, zato što smo mi ovim uradili mnogo više za te ljude nego što su imali prethodnim zakonom. Pritom, ni u jednom slovu u ovom zakonu, i sad to mi je važno da ljudi razumeju, ni u jednom slovu se mi nismo bavili, niti smo promenili način na koji se proglašava javni interes. Dakle, ljudi koji tvrde da danas ne možete da uzmete nečiji stan, ali zahvaljujući ovom zakonu možete da uzmete nečiji stan, jednostavno nisu u pravu ili ne znaju o čemu pričaju. Zakon se tu ič nije promenio. A gde se promenio? Dakle, promenio se samo u tome da se skraćaju rokovi. To znači šta? Evo konkretno pitanje. Da bi mi mogli efikasnije da sprovodimo naše infrastrukturne projekte. I ni u čemu drugom. Ubrzanje postupka u svim aspektima i ništa drugo. Dobro. Dakle, objekat nalazi se na lokaciji koje se realizuje projekat od javnog značaja. Dakle, da li je normalno da vlasnik ima rok od 5 dana da se izjasni o tom predlogu za eksproprijaciju, onda nadležni organ reaguje, ima ili odmah ili rok od 15 dana i donosi rešenje o eksproprijaciji nepokretnosti? To je, koliko sam pričala i sa predsednikom Vučićem, to je, mislim, njemu najveća problematika oko ovog zakona i mislim da je on bio jasan tu da to nije protivustavno, ali on nije siguran da je to potpuno fair. Ja mislim da jeste, zato što vi nikom ne odete od danas do sutra i kažete, znate šta, evo vam, ovo je ponuda, uzmi ili ostavi. Dakle, takvi projekti kada se planiraju, ljudi znaju... Rok ima od 5 dana. Ali ljudi znaju da tu da prolazi autoput ili pruga godinama pre toga. I neko godinama pre toga ide sa njima, pregovara, imate geometre, ljudi mere. Dakle, ne dođete vi jedan dan i kažete, ok, imate 5 dana da to uradite. Ali koliko razumijem predsjednika, njemu je to
najproblematičniji deo ovog predloga zakona. I tu ostajem otvorena za kritike. Ja mislim da postoji tu mnogo veći vremenski rok u kome su ljudi upoznati, pa imate samo od zvanične... A kako je ranije bio rok? Koliko je bilo dana ranije? Ja mislim da je bilo 30 dana. Pa to je nekako deluje. Meni kao lajku, barem rok od 30 dana, ne 5. Ja to potpuno razumem, ali vam opet kažem. Dakle, ne radi se o tome da vi dođete danas i kažete, ljudi, evo sada zamislite autoput Požega-Boljar. Mi u ovom trenutku još nismo završili deonicu do Požege. Završit ćemo do kraja godine do Pakovraće i tokom sledeće godine do Požege. Ali vi u ovom trenutku radite pripreme, projektnu dokumentaciju za Požega-Boljar. Ljudi koji su tamo znaju šta se dešava ili mogu da dođe da postave pitanja gde je tačno trasa da bi oni planirali u skladu sa tim. Dobro, ta pitanja gde se šta gradi, to ćemo ostaviti za ministra Momirovića. E, okay, ovdje prolazi autoput koji ćemo mi platiti 1.500.000.000, 1.800.000.000 evra, evo 5 dana i selite se i prodajte. Dakle, to je besmisleno tvrditi. Mislim, bilo ko se bavi ovim poslom zna da to tako ne ide. U redu. Evo da pređemo i na temu, dakle na goruću temu, čini mi se, a to je da su za sutra najavljeni protesti koji se nazivaju taj ekološki ustanak. I kada govorite o protestima, govorite o politizaciji, političarima koji su protiv vlasti, da li možete da prihvatite činjenicu da ipak među tim ljudima zaista ima oni koji se brinu za životnu sredinu? Da, apsolutno. Apsolutno. Dakle, bez ikakve dileme. Tu postoji veliki broj ljudi koji se zaista brine za životnu sredinu i ja moram da kažem da je meni izuzetno drago da je tema životne sredine konačno na agendi u Republici Srbiji. Je li na agendi Ministarstva za životnu sredinu? Mislite da to ministarstvo trebalo malo više da komunicira sa građanima? Pa ja mislim da kod nas građani, a ni mediji, nisu naročito zainteresovani za pozitivne vesti. I ja to znam iz ličnog primjera, zato što kao vlada, kad imamo nešto pozitivno da pokažemo, pustimo saopštenje za medije ili čak ja, ministarka Vujović, idemo recimo u Prijepolje da obiđemo očišćenu deponiju Stanjevine, to zaista nije neka vest. Sve negativne vesti su uvek glavne vesti. Što na sajtovima, što na društvenim mrežama. Ja ne pričam o pozitivnim i negativnim vestima. Ja pričam o komunikaciji sa građanima. Dakle, ako ljudi sve više se interesuju za zaštitu životne sredine, da onda postoji... Ali Minja, vi mene recite kako? Kako mi to bez podrške medija, kako te pozitivne vesti, kako da pričamo o njima? Evo sada imamo temu zaštite životne sredine, imamo temu zaštite životne, pa to vam kažem, nemamo medije. Imamo temu zaštite životne sredine, evo imamo temu zaštite životne sredine. Koji mediji je od ovih koji podržavaju proteste rekao da je ovo prva vlada koja je usvojila zakon o klimatskim promenama? Prva ikada. Mi prvi put imamo sistemski zakon koji se bavi emisijom ugljen dioksida, efektima staklene bašte, sinhronizacijom našeg sektora, elektroenergetskog sektora i životne sredine. Dakle, izuzetno kompleksan, važan zakon. Ali, gospođa Brnabić, dakle, el ima i problema. Sigurno da nije sve sad sjajno u bilo kom segmentu. Da se vratimo na vaše pitanje, ali vaše pitanje je bilo da li Ministarstvo za zaštitu životne sredine, ja tu uzimam naravno i vlade Republike Srbije, zato što sam ja premijer vlade koja je po prvi put stavila zaštitu životne sredine na listu prioriteta. I to je jasno u mom ekspozeu. I tačno rekla šta ćemo raditi u ovom mandatu. Dakle, ko priča o tome da mi prvi put u Srbiji imamo zakon o obnovljivim izvorima energije? Pre toga su obnovljivi izvori energije bili tretirani kao jedan član u okviru zakona o energetici. Vi ne možete to da čujete. Zašto ne možemo da čujemo, gospođa Brnabić? Pa zato što ljudi... Dakle, zašto ne nametete tu temu? Zašto ne napravite neke okrugle stove? Zašto ne napravite konferenciju na tu temu? Pa kako da vam kažem? Zašto ministarka ne priča na tu temu? Pa osim da se sigurno ima i onih medija koji podržavaju i koji možda nisu za te proteste, pa onda mogu na tim medijima da se čuju i takve stvari. Osim da se ponašam kao Dragan Đilas, Vuk Jeremić i Boško Obradović, da upadnem kao što su oni upadali na RTS, da tako upadnem
na N1 ili Novu ili nešto, pa da im pretim i da kažem morate da pokažete šta smo usvojili u Skupštini Republike Srbije. Imamo efekte od tih zakona? Pa kako nemamo? Pa kako nemamo? Pa kako nemamo? Imamo svaki put više obnovljivih izvora energije. Ali ljudi, ali da vam kažem još jednu stvar koja je neverovatna za mene lično, evo u mom životu. Ja sam bila pre bavljenja politikom u privredi, upravo u sektoru energetike, u obnovljivim izvorima energije i bila direktor američke kompanije koja je gradila prvi i najveći vetropark u Srbiji. Tada su me svi napadali, mene, taj projekat, tu firmu. Zašto? Zato što vetroparkovi, mi ne želimo vetroparkove u Srbiji. Oni su ružni, ubijaju ptice, suše zemlju i struja će nam biti skupa. Dobra, hajde sada da ne širimo tu temu. Čekajte, ne, da širimo temu. Dakle, ja sam se borila lično za obnovljive izvore energije, za zdraviju životnu sredinu, kad niko ovde nije hteo da ti, pa gde su tada bili ti da kažu, ne, super su nam. Dobro, sad ste ušli onda u politiku, super, pa sada onda, sve to možete da sprovedete onda, kroz vaše zakone i kroz radimo, to što ste to na vlasti. I to radimo. Ali hajde da vidimo šta se desilo. Dakle, a sada je sve suprotno. Sada nam trebaju samo vetroparkovi. Dobro, ne pričam da to je o tome. Najviše ne treba nam struja, nego nam treba čista životna sredina, bez toga da postoji valjda nešto između ta dva pola. Dobro, ali ste se složili da ima i oni koji se zaista brinu za životnu sredinu. Naravno. Dobro. Hajde da vidimo, dakle, ono što smo videli prošle nedelje i one slike... I samo da vam kažem još jednu stvar. Dakle, da li mogu... Hajde, izvinite. Dakle, ono što smo videli prošle nedelje... i oni snimci koji su prilično uznemirujući. Dakle, sutra se najavljuje novi protest, nove blokade puteva i tako dalje. Dakle, prvo mi recite, da li mislite da će doći do radikalizacije protesta? Dobro, samo da se vratim na ove ljude kojima je zaista stalo do zaštite životne sredine. Još jedna važna stvar. Mi smo, pored svih tih zakona koje smo Čekajte, usvojili... Čekajte, ne možete da se vraćate, dakle, to smo sad završili. Važno mi je zato što je važno tim ljudima, pa da kažem, evo, ako mi dozvolite minut, bukvalno da kažem još šta smo uradili. Dakle, meni je simbol zaštite životne sredine deponija Stanjevine Prijepolje. Preko 6 decenija. Đubre koje se survava u Lim. Sramota svih nas. Na tranzitnom putu. Vide svi stranci, da ne kažemo da nas briga za taj Lim ili za te ljude koji žive na 20 metara od te deponije. I niko je nije očistio. Mi smo je očistili. I tako isto u Pećincima, i tako smo promenili energent za centralno grejanje. Mali Zvornik, Priboj... Prošle minut. Super. Dakle, zašto sada? Pa sad konačno imate nekog da radi nešto u vezi sa životnom sredinom. Ali dobro, da kažemo... Sada da se vratimo na moje pitanje o radikalizaciji protesta. Pa to zavisi od ljudi koji uskraćuju svim ostalim građanima Republike Srbije ustavom zagarantovana prava. Osnovna ljudska prava, pravo i slobodu kretanja. Da sutra sa detetom krenete negde i da tamo stignete. Da odvedete dete kod lekara. Da ga odvedete u školu jezika, da odete i posjetite roditelje. Dakle, da li vas zanima zašto su sutra ti protesti? Dakle, naravno, uvek me zanima. U redu. Dakle, kada govorimo o toj građanskoj neposlušnosti, građanska neposlušnost, ne znam da li ste pročitali i tweet gospodina Šabića koji kaže da jeste kršenje nekih zakona, ali sa ciljem da se privuče pažnja javnosti na velike nepravde u drugim zakonima da se one otklone. Ali hajde da vas pitam ovo. Dakle, policija koja je uvela broj za prijavu nasilja i blokadu saobraćaja, zašto je to urađeno i kad neko prijavi, dakle, šta će policija da uradi? Hajmo sad ovako. Dakle, mi nemamo apsolutno ništa protiv protesta. Ja mislim da je ova vlast to pokazala tokom prethodnih nekoliko godina. Mi smo imali proteste 1 od 5 miliona, policije nije bilo na ulicama. Nije bilo radikalizacije. Nije bilo nikakvih problema. Dakle, ti ljudi su protestovali, to je njihovo demokratsko pravo. Mi smo ih pustili, saslušali smo ih, protestovali su dokle su hteli i koliko su hteli da protestuju. Ali u najvećoj mogućoj meri nisu smetali svim ostalim građanima. Svakako nisu blokirali međunarodne putne pravce. Dakle, naravno da ljudi mogu da protestuju.
demokratije, neka protestuju. Nemojte da maltretirate i terorišete sve ostale ljude. Nemojte da vas 100 ili 200 ili 300 ili 1000 zatvore međunarodni putni pravac. Pa ne, to nije građanska neposlušnost. To je teror nad svim ostalim građanima koji sutra ne znaju kako će doći od tačke A do tačke B, a važno im je da dođe od tačke A do tačke B, i koji su taoci bahatosti tih ljudi koji organizuju te proteste. Šta policija radi, neko prijavi sutra nasilje ili blokadu puteva? Šta policija radi? Pretpostavljam da će izaći i pokušati da reši problem tim ljudima. Mi smo videli, ali cijela Srbija je videla... Kako će policija da reaguje, s obzirom da smo čuli ministra Vulina, koji je rekao da će da se odgovori nasiljem, pa onda ispravio i korigovao tu svoju izjavu. Dakle, šta će policija da radi? Dakle, da li ovo građani koji ne protestuju treba da prijave građane koji protestuju? To huškanje jedina druge sada. Ne, ali ja uopšte ne mogu da razumem koji je to spin na čitavu ovu priču. Dakle, mi smo svi videli snimak gde ona gospođa ide autom, gde ima decu u autu koja plaču, vrište, i ona ne može da prođe i moli da je puste zato što i deca plaču i oni ne žele da je puste. U takvim situacijama, ili ne daj Bože ako neko ne želi da propusti hitnu pomoć, a i to smo imali prošli vikend, ti ljudi mogu da pozovu pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova, policiju, da dođu i da pokušaju da uspostave javni red i mir tu. Dakle, za sve ostale stvari potpuno je jasno, jasna instrukcija, molba Ministarstva unutrašnjih poslova da ne prave, dakle, da ostave ljude da bi smirili situaciju, da nemamo radikalizaciju, da koliko god mogu, a ja sam ponosna na to kako smo mi to do sada hendlovali, kada pogledate sve ono što se dešavalo u Evropi i kako se Evropa razračunava sa svojim protestima i vodenim topovima se. Vola bih da vidim kako tamo zaustave međunarodni putni pravac, kako pošto ih po trgovima teraju vodenim topovima, onda... Kako da vam kažem, nisam sigurno da bi... Dobro, šta će ovde policija sutra da radi? Hoće li biti policija, dakle, na tim protestima? Recimo, u Šapcu prošle nedelje policija nije bilo. Zašto nije bilo u Šapcu policije? Sad ću da vam kažem par stvari. Dakle, prvo, zato što proteste nisu prijavljeni. Drugo, zato što ti protesti samim tim nemaju ni dozvolu, pa ne znamo ni gde su. I treće, zato što su oni sa jasnom namerom i neskrivenom, nego potpuno otvorenom, napravili te proteste na taj način da budu manje grupice na više mesta da bi razvukli policiju. Pa čekajte, nemoguće, policija nije znala šta se dešava u Šapcu. Čekajte, oni su ljudi rekli iz tih njihovih, ti organizatori protesta, ti što ih plaća Rockefeller fondacija, su rekli ljudi da žele da budu manje grupice na više mesta da bi razvukli policiju. Pa šta, nema dovoljno policije? Pa nema toliko policije, jer policija treba da radi još neke stvari. Zato što pretpostavljam da ne želimo da se policija valjda bavi samo njima, a da ostavimo sve ostalo na milost i nemilost kriminalcima, pljačkašima, razbojnicima ili ne znam čime sve ne. Ali evo sad i ovo što vi sada pričate, gospođo Brnabić. Samo mi je da kažem. Njihova intencija je bila da razvuku policiju, da policija ne bi mogla da bude na svakome. Pa ne, nego sam ja kriva, pošto sam ja valjda zatvorila međunarodni putni pravac i Gazelu i Šabac i, dakle, ne razumem. To im je bila intencija, to su uspeli. A onda se posle toga žale što ne je o policije. Pa čekajte, ste to uradili da ne je bilo policije. Jel vi mislite da policija ne bi reagovala kada imate grupu koja jednog manijaka koji udara čoveka samo što mu oko nije izbio, podržava i viče mu ubi ga, ubi ga, a da je policija tu i ne bi branila tog čoveka. Pa nemojte, molim vas, da se igramo sa takvim stvarima. To pričate o Draganu Milovanoviću iz Šapca. Radi se o životima ljudi. Dakle, on je pušten iz pritvora. Pitaću vas i za ostale. Dakle, nismo mi sad tu imali tog jednog, kako ste rekli, manijaka. Nego, za opoziciju on heroj. Za vas je on batinaš. Dakle, to slika... Čekajte, pa taj manijak je imao u svoj ruci... Čekajte, videli smo i neke druge ljude koji su sa motkama izašli i isto su utukli protestante. Jesmo videli nekog povređenog? Pa što sad, trebali smo da vidimo povređenog, da onda osudimo to. Ne, pošto su toliko bili strašni, tako su tukli. Pošto su tako tukli, pa smo videli nekog...
Pa ja nisam videla nikog povređenog, da li su tukli ili nisu tukli. Ja zaista ne znam, opet, nije bila tamo policija. I da li ja to... Ne, mislim da svako treba da odgovara ko takve stvari radi. Apsolutno. Ali ljudi, nemojte da mi pričate o ljudima sa motkama koje je neko tuku, a jedini koji je završio sa ozbiljnim povredama i moguće bez vida na desnom ili levom oku, ne znam ni ja, je čovek koji je pokušao s bagerom da prođe tako da nikoga ne povredi, ali da stigne na mesto gde je krenuo. Dobro, a ko su momci sa motkama koji su izleteli iz onih automobila i Crniškog? Pa ste pitali ministra Vulina? Ja mislim da ministarstvo to istražuje. Svakako nadležne službe istražuju i treba da istraže. Ne stojim ni iza koga ko je izašao i na bilo koji način pretio ljudima. Dakle, ja želim Srbiju koja je mirna, stabilna, koja se svaki dan razvija, iz koje ne idu takve slike u svet. I samim tim, zaista, ja mogu da razumem ljude da su frustrirani kada neko dođe i kaže moje dete plače, pa zamislite vi da vaše dete plače u kolima i neko vam kaže ne može da prođe. Dobro, i vi molite kao majka, molite, kažete, molim vas, dete mi plače. Pa ne, ali dakle, stanite. Ali da spitam, i vi onda kažete, dakle, hajde da se vratimo na ljude. A šta će uraditi taj čovek tako frustriran? I ja molim još jednom ljude da ne nasedaju na te provokacije, dobro, da ih puste, neka se iživljavaju. Nama je važno, nama je izuzetno važno da sačuvamo mir, da sačuvamo stabilnost, da ostavimo to po strani, dobro, da se borimo argumentima. Dakle, to smo već čuli. Dakle, Dragan Milovanović je pušten iz pritvora. Za opoziciju on heroj, za vas je on batinaš. Je li to slika Srbije? Dakle, da li, koliko se vlast i oni koji protestuju protiv vlasti razumeju, odnosno ne razumeju? Dakle, da li, kada sam vas pitala o radikalizaciji protesta, dakle, pitala sam vas koliko i vi vašom retorikom doprinosite da dođe do radikalizacije tog protesta, dakle, način na koji vi komunicirate sa vašim političkim protivnicima, kada se obraćate Mariniki Tepić, Draganu Đilasu i takođe način na koji se oni obraćaju vama. Dakle, onaj crni, ili kako se zove, ne, on svakako nije slika Srbije, ne daj Bože, on jeste slika te opozicije. On je slika oni koji su otišli sutradan ili preko sutra i sa njim se slikali, igrali ga i tretirali ga kao heroja i govorili tako je tako, jedino je šteta što ga nisi ubio. Dakle, on je njihova slika, ne, svakako ne slika Srbije. Srbija je ne, većinski... Ne, nisam mislila slika Srbije, nego slika Srbije Srbija u smislu da je to, zemlja, ta podela i ta ljudi, polarizacija među građanima, među ljudima. Pristojnih ljudi koji žele da žive svoj život, da imaju neke karijere, prosperitet, dobar životni standard i to je ono na čemu mi zajedno radimo sa našim građanima i što polako postižemo. Dobro. A taj crni, on je slika, da, Zelenovića, Marinike Tepić, Dragana Đilasa i ostalo. Da li je pokrenut postupak preko tih ljudi koji su izašli iz tih automobila sa tim motkama? Jeste pitali ministra policije? Ja mislim da je istraga u toku. I ja verujem u naše institucije, samo da vam kažem. Jer kako da vam kažem, naše institucije u vreme naše vlasti... Čekajte, da je istraga u toku i da li je pokrenut... Institucije u vreme naše vlasti rade svoj posao. Na kraju krajeva, to smo videli, znate, i danas sa ovom presudom za ubistvo Ćuruvije. Jel ti ljudi koji su se toliko busali, jeli, u slobodu medija i danas se busaju u slobodu medija, nisu našli ubice Ćuruvije? Nisu ni pokrenuli taj postupak? Nisu, na kraju krajeva, nisu doveli ni sudski spor? Mislim, nisu ga pokrenuli pa ga nisu ni doveli do kraja. Dobro, dakle, samo da vas pitam ovo. Istraga je u toku, ne znate da li je pokrenut postupak... I kod nas samo je jedna stvar za koju građani znaju da neće biti zaštićeni. Dobro, dakle, neće biti zaštićenih, ne znate da li je pokrenut postupak. Da li su ono bili službeni automobili ili ne? Ne, ne. Ne, nisu? Ne, nisu bili službeni automobili. Po svemu što ja znam, nisu bili službeni automobili. A šta znate? Da nisu bili službeni automobili. A čiji su bili automobili? Zaista ne znam čiji su bili automobili. Ja ne bi morala da se bavim time čiji su ono automobili. Ali jedan od glavnih razloga... Ali je nevjerovatno da mi ceo naš razgovor je o tome... Nije ceo naš razgovor. Dobro, ali u ovom delu je o tome ko je došao da brani čoveka koga za malo da ubiju, pritom... Dok su svi oni vikali ubi ga, ubi ga, ubi ga, gde je stajao Zelenović kao političar koji nije ni pomogao
I mi ne pričamo ni o čemu tu. Dakle, tu nema veze. Šta, on ga malo ispretukao, ureduje, šta, oprostit ćemo, jel, što ga je tukao. Idemo dalje, nego mi da vidimo ovi što su došli. Ne, mi pričamo i o jednim i o drugima. Dakle, pa, ovi nisu privedeni, da mi... postupak je u toku. Taj Dragan Milovanović je iz Šapca priveden, pa, priveden, ga, hvala, pa Bogu, pušten. Brže bolje pušten. Dakle, mi pričamo i o čoveku koji je išao, pa, ali taj čovek koji je bio ne... u bageru. Ali, koje... ali kako je to isto? Taj čovek je nekom naneo teške fizičke povrede. Niko drugi nema teške fizičke povrede. Da ne ulazim u to da naravno svi treba da odgovaraju koji su se tako ponašali. Ali je potpuno različito da li nekog ubijete od batina, izbijete mu oko, ili neko nema nikakvu fizičku povredu. I da pričamo o motkama, kad ne pričamo o tome, pa niko ne bi znao da se nije pojavio onaj snimak. Ja ne znam ni odakle, kog neki, ne, o, da li su oni sami delili to na društvenim mrežama, njih koji iz onog traktora uzimaju sekire, čekiće, metalne štangle, bejsbol, palice i idu na taj bager. Pa čekajte, bilo i ovi koji su sa motkama isto išli na ljude, isto su držali čekiće. Dobro, Alinja, dakle, možemo samo, ali na primjer, pričamo na igru, ako ćemo, pa, evo, pošteno i fair da pričamo, pa, dakle, i jedni i drugi. Ne, pričate, vi pričate samo o ovim drugima. Ali. Ne, ja pričam i o jednim i o drugima. Dobro, dakle, okay. Ja pričam to. Glavna tema za, i glavni razlog za ove sutrašnje proteste je Rio Tinto. Sad mi vi recite. Ja, samo da nisam odgovorila na ovo vaše pitanje prethodno oko retorike. Možemo se vratiti na to, evo, na to nisam odgovorila. Dakle, što se tiče retorike, ne postoji ništa što opozicija nije rekla za mene. Ne postoji više ništa što je mogli da kažu da mene može da uvredi. Da ne pričam o Aleksandru Vučiću, zaista. Mislim da ne pričam o Aleksandru Vučiću. Ali evo, ta Marinika Tepić, jeli, koja je deklarisani borac za ljudska prava, je prva žena koja je još dok je bila poslanik u Narodnoj skupštini mene nazvala homo premijerku. Nema veze. To je bilo valjda potpuno u redu i potpuno prihvatljivo. Njihov koalicioni partner i lični prijatelj je pozvao na javno silovanje mene. Nema veze, sve je u redu. Ja nikada ništa tako nisam rekla ni o kome od njih. Ni o kome. Dakle, mogla sam da kažem da se politički ne slažem, mogla sam da kažem da mislim da su iskoristili to, ne manje Marinika, više Dragan Đilas, da su iskoristili vlast i funkciju za enormno bogaćenje, što je istina i što sam pokazala, ali nikad im nisam rekla ni da su... Da ne pa da mi napamet uopšte da kažem takve uvrede. U redu, dakle, ali ima oni koji su i drugi rekli o njima iz vaše stranke i to svakodnevno možemo da čujemo, ali u redu. Dakle, a hajde da se vratimo na Rio Tinto. Ništa slično kao ono što su oni govorili nama, ali dobro. Pa čekajte, dakle, Marinika je pre neki dan proglašena za državnog neprijatelja. A, živite, ko je to rekao? Ali dobro. Dakle, ne pričam sada, naravno, okej, nije niko iz vaše stranke, u redu. Ali ima oni koji su drugi rekli neke druge stvari. Nije ni važno. Sada to, dakle, to meni nije tema. Meni je tema razlog sutrašnjeg protesta, to jeste Rio Tinto. Ono što sve građane interesuje, u kojoj fazi je ovaj projekat? Taj projekat je u ovom trenutku došao do praktično tog... Oni čekaju da dobiju rešenje o eksploatacionim pravima, koje je praktično predkorak da oni prave studiju o proceni uticaja na životnu sredinu. Dakle, mislim da je predsjednik to lepo objasnio. To je stvarno rešenje o eksploatacijnim pravima koje ima prilično nesrećni naziv zato što ima prilično nesrećni naziv zato što nema nikakve veze sa eksploatacijnim pravima. Dakle, to je praktično rešenje koje njima otvara vrata da rade studiju procene uticaja zaštite životne sredine. Na to se čeka. Mi to ne želimo da izdamo dok ne razgovaramo sa svim ljudima, da ljudi ne bi pomislili da smo im, ne daj Bože, dali eksploataciono pravo. A šta je onaj memorandum? Sljedeći korak njihov je, dakle, je studija o proceni uticaja na životnu sredinu za sam rudnik, za deponiju i za hemijsko postrojenje i kumulativna procena uticaja na životnu sredinu. To je ono što... oni treba sledeće da urade. Do tada
praktično, dok ne vidimo to... Ali moram da vas pitam, dakle, šta piše u memorandumu o razumevanju iz 2017. godine, jer se i tu nameće i možemo da čujemo kritike, zapravo da će se njima omogućiti dati dozvola za rudnik i za preradu litijuma. Laži, užasne laži, ali ja sam pročitala da je Ćuta kaže... Taj papir je ključan, taj memorandum o razumevanju iz 2017. On je bio osnov za sve što se kasnije dešavalo, jer je u njemu naveden planski osnov projekta Jadar. Zamislite, u memorandumu o razumevanju je naveden planski osnov bilo čega. Kakve su to neznalice? Dobro, šta se nalazi u tom memorandumu? Lupendaraju ljudi bez veze, zaista, za neverovati. E, sad ovako, ekskluzivno, ako mogu da vam dam. Ajde, neku ekskluzivu da čujem. Evo ga, lepo. Euronews. Izvolite, Vinja, memorandum o razumevanju. E, hvala vam. Iz 2017. godine. Možete uzmeti i fasciklu Vlade Republike Srbije. Konačno da nešto imam iz Vlade. Tako da, slobodno objavite memorandum o razumevanju. Ja sam pitala ljudi iz generalnog sekretarijata Vlade zašto nije objavljeno. Oni su mi objasnili da su u principu neobavezujući memorandum o razumevanju ne objavljuju. Ono što se radi je, u stvari, kada se potpiše taj memorandum o razumevanju, je da se da saopštenje za javnost u kome se praktično prepriča sve što je u samom memorandumu, što smo mi uradili, ali evo vam taj memorandum o razumevanju koji je toliko važan. Pa ću vam ja reći ovako. Dakle, memorandum odražava, kao što i predsednik pročitao, stavove i namere strana da sarađuju izražene u dobroj veri bez stvaranja, ponavljam, bez stvaranja bilo kakve pravne obaveze ili nastanka bilo kakve odgovornosti za bilo koju od njih. Zašto smo mi insistirali na memorandumu o razumevanju, samo da razumeju ljudi? Dakle, insistirali smo zato što je to, kada smo mi krenuli da razgovaramo sa Rio Tintom, oni su već bili, kao što znate, od 2004. duboko istraživanjima, tu su već potvrđivali i rezerve litijuma. Dakle, mi smo prvi krenuli da razgovaramo sa njima o tome da ukoliko tu ima litijuma i ukoliko rudarimo litijum, a što će zavisiti od studije zaštite životne sredine, da bude sasvim jasno da mi nećemo dati da se bilo šta od toga izvozi, već da je to naša sirovina, naše bogatstvo i da ćemo mi to koristiti za podizanje celokupne naše ekonomije i životnog standarda. I onda smo rekli mi Rio Tintu, ok, sad ćemo mi da sednemo i da počnemo da razgovaramo o ovome. Ko su proizvođači baterija? Ko su proizvođači elektroautomobila? Ko su svi ti, koje su sve grane o kojima mi moramo danas da razgovaramo, zato što još jednom podvlačimo, znajte, mi to nećemo da dozvolimo. Pa je, u tom memorandumu, vidjet ćete, to je član 3, šta su obaveze Rio Tinta. Dobro, sami ste rekli da taj memorandum nije obavezujući. Tako je, nije. Ali ja kažem da je to bila prva naša namera da Rio Tinto sve što radi ostaje u Republici Srbiji. Niko od 2004. njih nije pitao, ako nešto budete našli, šta ćete da radite sa tim? Dobro, ali ja vas pitam, dakle, kako vi uveravate građane da ovaj projekat neće narušiti životnu sredinu? Samo da vam kažem, dakle, član 3, dakle, stav 3. Dakle, to mi odgovorite na to pitanje, gospođo Brnović. Evo, šta smo mi stavili u taj memorandum? U potpunosti i aktivno se pridržava Rio Tinto, odnosno Rio Sava, i aktivno se pridržava i promoviše srpske i međunarodne standarde zaštite životne sredine, bezbednosti i zdravlja na radu, u potpunosti i aktivno se pridržava i promoviše srpske i međunarodne standarde u saradnji sa lokalnim zajednicama, razvoja poslovanja i sve ono što znači da sve što rade mora da ostane u Srbiji. E sad ovako, da kažem šta se dešava sa tim projektom. Dakle, bez studije o proceni uticaja na životnu sredinu. Zašto tek sada ta studija se radi? Zašto ranije? Pa zato što je tako po postupku. Dobro, okej, ja vas pitam sada da sve razjasnim. Mislim da je rađena strateška procena uticaja, ali ništa više od toga. Sada morate da idete u detalje. I
Kako pritom da vam kažem, ako ste videli i danas, dakle, Evropska komisija je zvanično rekla da su vlasti u Srbiji posvećene najvišim standardima u oblasti zaštite životne sredine i da će pre donošenja odluke o konkretnom projektu predstaviti njegov uticaj na životnu sredinu, a da projekat Jadar može biti dobra ekonomska prilika za Srbiju. Tako da, evo vam memorandum, taj famozni memorandum o razumevanju. Dobro, mene sad zanima, dakle, ne možemo sa građanima pričati o memorandumu. Dakle, kako ćete vi odlučivati? Kako zato što ćete se... pošto su ovi lagali da smo se mi dobro, za dakle, nešto obavezali. Dakle, evo, vi ne lažete, dakle, vi sada meni recite kako ćete odlučivati. Na koji način ćete odlučivati da li će Rio Tinto, da li će im se omogućiti rad ili im se neće omogućiti potpuno rad? Potpuno jasno, kao što smo rekli, na osnovu procene uticaja zaštite životne sredine, odnosno procenu uticaja na životnu sredinu. Ali kako odgovarate na teze da je ovde ekonomija bitnija od ekologije? Kako odgovarate na tu tezu da je ekonomija bitnija od ekologije? Apsolutno odbijam tu tezu. Apsolutno odbijam tu tezu. Kao vlada koja je i u prethodnom mandatu prva bila koja je priključila prve obnovljive izvore energije na naš elektroenergetski prenosni sistem. Kao vlada koja je odvojila do sada rekordni iznos za zaštitu životne sredine, za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, za kanalizacione mreže. To niko pre nas nije radio. To je pitanje, su građani uznemireni prilično. Dakle, ne samo ovde, nego evo, i Gornje Nedeljice, ono što imamo informaciju da predsednik Srbije sutra će posetiti Gornje Nedeljice. To sam mislila da vam dam kao ekskluzivu, ali evo tu imate informaciju. Dobro. Evo, recite vam vi. Tako je, predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić će sutra posetiti, mislim, ne samo Gornje Nedeljice, obići će više mesta u tom kraju, razgovarat će sa ljudima i na kraju krajeva, kao što vidite, svi oni koji mu kažu da nije... koji mu kažu da nije, ne sme da ide tamo, on nekako uvek uradi ono suprotno. Dakle, posebno kad mu neko kaže da ne sme da ide negde, on prvo uzme pa ode tamo. Ali Pa evo, možda ne sme da dođe ovde, pa možda će baš doći i da gostuje i kod mene u emisiji. To bi bilo, mislim da vam je najbolja taktika da kažete da ne sme. Da ne sme. Pa će onda, ja verujem, doći. Ali šalu na stranu. Dakle, ide sutra da razgovara sa ljudima. On će razgovarati, ja mislim da će tamo biti veći deo dana. I da vam kažem, ja mislim da svakako ta hrabrost koju on ima da to njemu ne spočitavaju. Ali znate što me zanima? Najgori politički protivnici, oni koji su zaista objektivni, kažu da je to ipak njegova i čini mi se najkarakterističnija osobina, tako da verujem da će to proći dobro. Ali, dakle, ono što smo mogli, evo, kada ste već pomenuli to, dakle, od predsednika mogli smo da čujemo da ovde je da se ne radi i ne vodi kampanja protiv litijuma, već protiv Rio Tinta. Dakle, da se dobija novac od nekih drugih kompanija koje žele da dođu umesto Rio Tinta. Da, ja nemam nikakve sumnje da je veliki deo ovih protesta ili strane organizatora i oko toga i u vezi sa tim, zato što je to izuzetno vredno. Dakle, izuzetno je vredan taj litijum. To je budućnost, to je za 21. vek ono što je pogon za sve električne automobile, dakle, baterije, sve... I naravno da je oko toga tuča, tako da nemam nikakav, ali samo da vam kažem još jednu stvar, evo, znam da ne volite slike, ali evo, da budem potpuno transparentna, zaista. Menja, vidite, ovde je, dakle, čitav taj projekat, to su granice projekta. Ovo zeleno je zemlja koju je Rio Tinto, odnosno Rio Sava, već otkupio, crveno nije. Ali ovo što je otkupio, to je 156 hektara. Tu je u trenutnim pregovorima još 20 hektara od ukupno 52 domaćinstva u obuhvatu. Od 48 domaćinstava je otkupljena imovina. Od svih ponuda koje je Rio Sava poslala ljudima koji imaju zemlju tamo, 92% je prihvaćeno. 92%. Dakle, i onda mi neko kaže da treba zakon o eksproprijaciji da bi mi obezbedili zemlju za Rio Tinto. Zaista sramota, ali u redu.
Dakle, nemam još mnogo vremena. A videli smo sada, evo, pre nego što sam ja došla, Top Veritas papiri, neverovatna informacija da je jedan od Đilasovih najbližih saradnika prodao zemlju Rio Sava za nešto više od 717.000 evra, a sada je jedan od organizatora protesta protiv Rio Tinta. Mislim da se čovjek zove Marko Blagović. Zapamtila sam zato što se zove isto kao naš Marko Blagović koji vodi Kancelariju za upravljanje javnim ulaganjima, ali na sve u sreću nije taj Marko. Tako da, on je prodao zemlju? Prodao je neku šumu i još neku zemlju za nešto više od 717.000 evra Rio Tintu. I sada je jedan od organizatora protesta protiv Rio Tinta. Pa eto, toliko o tim ljudima koji su, tom delu koji su baš jako zabrinuti zbog tog projekta. Važno da je on uzeo preko 700.000 evra, a ovi ostali, koga briga. Kako to obično ide sa Đilasom i njegovim pajtašima. Ne mogu da preskočim temu koronavirusa i dakle, evo sad je taj novi soj o kojem se priča. Dakle, koliko treba da se plašimo tog novog soja i kako je kada je reč o vakcinaciji? Dakle, koliko imamo vakcinisanih građana? Pa evo sad imamo to je treća vakcina. Prvu dozu je primilo 3.114.654 osobe, što je 57,7% stanovništva. Revakcinu 55,6%. Kada bi gledali po evropskim standardima, onda bi u stvari potpuno vakcinisano bilo 55,6%. Treću dozu je primilo 1.540.164 osobe ili 28,5% stanovništva. Tako da smo u tom smislu jako dobri i ono što je ohrabrujuće je da od ukupnog broja ljudi koji su za sada stekli uslove da prime treću booster dozu, dakle prošlo im je on 5-6 meseci, od revakcine 77% je već primilo. Tako da to je ono što nas spašava u ovom trenutku. I kada govorimo o kriznom štabu, dakle tu su upućene kritike kriznom štabu, da nisu dovoljno oštre mere, pa da se tu postoji razlika između medicinskog i političkog kriznog štaba, pa da se i tu više rukovodi ekonomijom nego da se rukovodi time da treba da se uvedu oštrije mere. Prošle subote, dakle, bio je taj skup Srpske napredne stranke u Areni, na tom skupu bili su i oni koji propisuju te epidemiološke mere. Ono što smo mogli da vidimo, dakle, većina njih nije nosila maske, dakle, nije postojala ta distanca. Kako onda mislite da građani sutra poštuju mere koje propisujete? Ovako, kao prvo, veliki broj ljudi je tamo nosio maske. Ja sam nosila masku sve vreme. Mi smo taj skup odlagali, pomerali kako bi epidemiološka situacija bila stabilnija i došli smo do toga da jeste prilično stabilno i da brojevi opadaju. Na kraju krajeva trpeli smo i kritike i razne opet i uvrede i provokacije da mi ne možemo da okupimo naše članove, pa zato pomeramo. A kritike od onih onda kada smo imali ipak taj skup i kada smo okupili više od 50.000 ljudi, onda smo imali kritike što smo imali skup, kao što to obično jeli i biva. I kritikovali su upravo oni koji svaki dan pozivaju na neke proteste i na neke skupove. Znači, vi uprkos kritikama mislite da je to važnije nego epidemiološke mere da se sprovode? Ne, mislim, zbog toga smo i pomerali. I kao što vidite, sada je prošlo otprilike, sad će biti nedelju dan od tog skupa, ti brojevi se ne povećavaju, upravo suprotno, brojevi se dalje smanjuju. Tako da je očigledno da ono kako smo procenili i šta smo uradili, ipak je imalo smisla. Dobro. Sada, znate šta me zanima? Dakle, evo videli smo da Austrija će uvesti obaveznu vakcinaciju, neke druge zemlje, Nemačka se razmišlja. Kakav je naš stav po tom pitanju? Pa u ovom trenutku ne razmišljamo o uvođenju obavezne vakcinacije. Razmišljamo o tome da dalje pričamo sa ljudima, da apelujemo, da pričamo o tome koliko je vakcina uspešna, koliko štiti pre svega od smrtnog ishoda. I da polako tako dižemo obuhvat vakcinacije. To je ono što nam je strategija. Ali za sve one koji kritikuju i da kažu da je ekonomija bila važnija ili jeste važnija od zaštite zdravlja i zaštite našeg zdravstvenog sistema, još jednom ću reći da to apsolutno
nije tačno. Dakle, da smo mi uvek donosili odluke u tom trouglu, na prvom mestu svakako zaštita života, zdravlja nacije i našeg zdravstvenog sistema. Na drugom mestu ekonomija, koja opet nije za baš zanemariti, zato što je ova borba izuzetno skupa i neko mora da plati za sve to. I na trećem, i to je to treće mesto ili taj treći tačka u trouglu je mentalno zdravlje nacije, jer ljudi jednostavno mogu da izdrže samo koliko mogu da izdrže u svim ostalim situacijama, kao što vidimo i u drugim zemljama sveta. Imate ogroman porast nasilja i ubistava, i samoubistava, i depresije, i anksioznosti. Morate da čuvate naciju. To je tako. Ne možete razmišljati samo o jednom aspektu. Koliko vi čuvate ministre, gospođo Brnabić? Dakle, to možemo da čujemo vrlo često da sve ono... Pa to se vidi. Dakle, sve što imate, kažete da govorite njima u lice. Dakle, evo, vi ste izabrani za potpredsjednicu Srpske napredne stranke od uvođenja više stranačija. Čini mi se, jedno Mirko Marjanović je na mestu predsednika vlade bio duže nego vi. Sad me zanima, dakle, kako je moguće da za sve ovo vreme nijedan ministar nije smenjen? Prolazili smo kroz turbulentna vremena. Nije bilo ni vremena za tako nešto. I tamo gde je možda bilo potrebe, čini mi se da bi svakako tu bila, da bi korist bila manja nego šteta, zato što smo morali svaki dan da damo sve od sebe, morali smo da radimo, morali smo neke stvari u hodu da rešavamo, tako da jednostavno... Pa da, nije bio samo rad, bile su i afere za pojedine ministre. Ne, nego vam kažem... Dakle, ja vas pitam, evo, recimo... E pa sad afere, pa znate, znate koliko sam afera pročitala o sebi, od kojih ja mogu sada da vam kažem da... Pa ja mislim... Pa dobro, ima nešto što je nije afera, recimo doktora Siniše Malog, ali... Da. Ali evo, recimo šta se dešava... Pa možemo da pričamo o doktoratu Siniše Malog. Ne, nemamo sad vremena, dakle ja samo navodim... Nikakav problem, dakle ja mogu to da branim svako doba dana ili noć. Njegov doktorat. Da, mogu da branim čitav taj slučaj, da. I mogu da možemo da pričamo, a to je isto zanimljiva tema, o zloupotrebi autonomije univerziteta, o pritiscima na univerzitet. A šta se dešava sa Nebojšom Stefanovićem? Njegove slike smo vidjeli non stop kada je reč o prisluškivanju, o atentatu na predsjednika Vučića. Vi ste o tome govorili. Ne dešava se ništa. Istraga ide dalje, nadležne institucije rade svoj posao, niko neće biti zaštićen, ali takođe nikom nećemo ni suditi pre nego što, ili presuđivati pre nego što se bilo šta pokaže ili dokaže. Ali mislim da mislim da morate priznati da jesmo jedina stranka koja nije štitila ljude u svojim redovima i da kada su bile stvari kao što je recimo napad na novinara u Grockoj, da predsednika opštine nije zaštitila ni funkcija u stranci, ni funkcija u toj lokalnoj samoupravi. Isto tako na predsednika opštine Palilula. Dakle... Dobro, ali moram da vas pitam, evo sad se pojavila skoro i vest na jednom portalu da je Igor Mirović podneo ostavku na mesto pokrajinskog premijera. Možete da mi to... Nemam zaista nikakvu informaciju o tom. Dakle, ne znate sad. Ne znam. Ja iskreno ne verujem sad. U redu. Ne znam ni u kom portalu se radi, ja nisam videla tu vest. Videla sam ja, pokazat ću vam posle. Ali pre izvesnog vremena, evo, vi ste postavljeni na mesto poverenice Beogradskog odbora. Nekako se nameće to da će najveća borba se voditi upravo u Beogradu. Prema nekim istraživanjima onda se kaže da opozicija ima velike šanse da pobedi u Beogradu. Vruć krompir je u vašim rukama. Kakve su vaše prognoze za Beograd? Ja verujem da ćemo pobediti. Zato što verujem da na kraju krajeva da je jedino što je građanima važno da su to rezultati. I da će građani i da će svako od birača kada se nađe nekako sam iza tog paravana na taj dan na tom biračkom mestu i treba da zaokruži neki broj od koga će zavisiti kako će dalje izgledati njegov ili njen grad, zemlja,
plate, životni standard, da li će imati puteve ili neće imati puteve, na kraju zaokružiti Aleksandru Vučiću i Srpsku naprednu stranku. I kada ste rekli već njen ili njegov grad, moram tu da vas zaustavim, dakle, zato što sigurno sam da ste čuli i to da postoji mogućnost da vi budete kandidat za gradonačelnika na Srpske napredne stranke. Čula sam takve špekulacije, da. Ali to su špekulacije i ništa više od toga. Dobro, ostalo mi još bukvalno 3 minuta, pa idemo na kratku pauzu i onda još nekoliko pitanja za vas. Dakle, tema, dakle, Kosovo, vidimo da su najniži odnosi i najlošiji odnosi između Beograda i Prištine od kada je na mesto premijera došao Albin Kurti. Ima li tu nekog pomaka? Dakle, vi ste i tražili međunarodna zajednica se izjasni upravo o stavu Albina Kurtija kada je rekao da jeste za to da bi podržao glasanje da se Kosovo ujedini sa Albanijom. Usledila je tišina. I ništa nismo čuli, kao što je usledila tišina sada kada su ponovo, i to peti put ove godine, zabranili ulazak Petru Petkoviću na teritoriju autonomne pokrajine Kosova i Metohija, dakle prelazak preko administrativne linije, opet tišina. I to je frustrirajuće. Za mene kao predsjednicu vlade to je frustrirajuće. Mislim da su to strašne stvari, da to nisu čak ni dupli standardi, da tu nema standarda, dakle da se nekim ljudima sve toleriše, dakle se nekim drugim ljudima ne toleriše ništa. Da, ušli ste polemiku sa Violom von Kramon, dakle, i to smo videli na Twitteru. Pa znate, evo, Viola von Kramon, ona je izvestilac za Kosovo i Metohiju. I kad ovaj put se ponovo nije se oglasila zato što Priština direktno krši briselski sporazum time što ne samo zabranjuje Petru Petkoviću da uđe na teritoriju Kosova i Metohije, nego mu to zabranjuje nekoliko dana nakon što je Evropska unija pozvala da to ne rade i da mu omogući ulazak. Pa se žena nije oglasila. Jel mislite da to što se nije oglasila, to je izolovan slučaj ili mislite da je to, da je ona u manjini ili da to baš i nije tako? Ne, ja mislim, i na tome sam i se zahvalila, ali tu sam se iznenadila, ja mislim da Viola von Kramon stoji za toga da Kosovo je Srbija i za nju Kosovo je Srbija, zato što je ona očigledno protumačila svoju ulogu izvestioca za Kosovo, pa ta samim tim za čitavu Srbiju, pošto se ona na teritoriji centralne Srbije bavi, ali bukvalno svime od rudarstva do Bubamare. Ali zato ne može da se izjasni oko Petra Petkovića, ali nikad. A opet kada imamo Rosu koji puca na gulorok srpski narod na severu Kosova i Metohije, u Kosovskoj Mitrovici, ona kaže da je to za puno poštovanje. Tako da, Viola von Kramon je, mislim... Kako nas političko proleće očekuje? Meni je drago što Viola von Kramon podržava ove naše Zelenoviće, Patkare, Čute i ostale, zato što to dovoljno govori o njihovoj politici. I ja želim da joj se zahvalim na toj glasnoj i jasnoj podršci. I samim tim je na kraju krajeva rekla kakav je njihov odnos prema Kosovu i Metohiji. To je lepo. Ja vidim da... Dobro, preopšteni ste. Dakle, sada to smo stavili tačku, nemamo više vremena. Ja vidim da cijela opozicija izbegava da kaže šta ima da kaže o Kosovu i Metohiji, ali zato je Viola von Kramon govorila u njihovo ime i to je super, ja je podržava. Kako nas političko proleće očekuje? Vruć. Idemo na kratku pauzu, a onda sledi još nekoliko direktnih pitanja za premijerku. Naša gošća je predsjednica vlade Srbije, Ana Brnabić. Gospođo Brnabić, evo na samom smo kraju. Samo imam još nekoliko direktnih pitanja za vas i budite kratki, molim vas, u odgovorima. Prvo pitanje, koji vam Igor pravi veće probleme? Ja... Pa pravim ja njima probleme, čini mi se. Malom Igoru, mom sinu, zato što nikad nisam kući ili sam jako retko kući, a velikom mom bratu, zato što je on živao potpuno normalan život, radio normalan posao i postao javna ličnost nekako zahvaljujući mojoj poziciji. I život mu se pretvorio prilično u pakao zato što postao da je čovjek ni kriv ni dužan, tajkun, veliki biznismen, vlasnik Cargoa,
Goše. Dobro. I tako dalje, i tako dalje, tako da strašno. Ali evo, ja, evo to su neke od laži koje, o kojima priča opozicija, koje su strašne, ali ja, sve ide u rok službe. Jeste li prethodnog šefa oslovljavali sa šefe? Ne. Samo Aleksandra Vučića oslovljavam sa šefe i mislim da ću samo Aleksandra Vučića i oslovljavati sa šefe. I ponosim se. Kada ste postali predsjednica vlade, bili ste vanstranačka ličnost, pričali ste o digitalizaciji, ostali u vladi su bili političari, davali političke izjave. Sada, kada ste član Srpske napredne stranke, bavite se politikom, jesu li drugi umeđu vremenu postali eksperti, pošto nekako od njih ne čujemo ih. Ne čujemo ministre. Ja sam, da se zaustavimo na tome da sam ja svakako, da, ja sam postala političar, ali nije istina da se ne bavim i dalje stvarima kao što je digitalizacija. To je ono gde ja verujem da Srbija ima najveći potencijal da postane lider i evo sa šefom, sa gospodinom predsjednikom Aleksandrom Vučićem, u ponedeljak idem u Kragujevac, u Data Center, puštamo naš superkompjuter u rad, tako da krećemo sa veštačkom inteligencijom i razvojem veštačke inteligencije u Republici Srbiji. Tako da i dalje se bavim time, ali da, mnogo više se bavim politikom i... Dobro, a ostali u borim vladi? Borim se. Mislim da je a to ostali u vladi eksperti? Ne, bore se. Ali dobro, na meni je najveći teret u vladi zato što sam predsjednica vlade. I ja želim da se borim i želim da se borim svaki dan. Ja u to iskreno verujem. Ja sam presrećna i preponosna sa našim rezultatima i svim što dobro, smo uradili. Dobro, ja kažem kratki odgovor i vi sada... Pa ne, moram da kažem zašto se borim. Zato što ja verujem da sve dobro, ono što smo izgradili od 2014. godine da bi ovi upropastili u roku dobro, od 4 meseca. Kada biste mogli da birate, Ana Brnabić nakon izbora bi sedela gde? U Nemanjinu 11 ili u Dragoslava Jovanovića 2? Ne, uopšte mi nije važno. Zaista mi nije važno. Znam da ću nastaviti da se borim. Znam da ću nastaviti da budem uz Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku. Adresa, moje mesto mi je potpuno, potpuno nebitno. Hvala mnogo što ste govorili za Euronews. Hvala na pozivu. Stigli smo do samog kraja. Vidimo se sledećeg petka, tačno 21 čas. Prijetno večer.